Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji je potrebno da rešimo ovu logaritamsku jednačinu. Ona može da se uradi na više načina. Za početak možete da primetite kod ovog razlomka sa leve strane da kad imamo 2013x, to je zapravo 2013 puta x, dole imamo kroz 2014, da je jednako sa desne strane imamo osnovu 2013 na logaritam broja 2014 za osnovu x. Jedna od ideja kako ovaj zadatak može da se uradi, da mi uzmemo ovo 2013, da prebacimo sa desne strane, jer ovde ćemo imati 2013 kao osnovu i ovde kad ga prebacimo imat ćemo neko novo 2013. Dakle, sve to što ima osnovu 2013 da bude sa desne strane jednakosti. Znači imat ćemo x kroz 2014 da je jednako 2013 logaritam broja 2014 za osnovu x, pa podeljeno sa ovim 2013, ili to mogu da napišem, ajde, mogu da napišem ako kroz 2013, pošto smo podelili, da kažem, jednačinu sa 2013, ili mogu to da napišem kao puta, pošto je ovo 2013 i 2013 na minus 1, a ako ga popnem gore, to će biti 2013 na minus 1. Tako da mogu kažem da je x kroz 2014 jednako, s obzirom da ovde imamo istu osnovu, osnove 2013, možemo da povežemo ove eksponente, znači imat ćemo logaritam od broja 2014 za osnovu x, pa minus 1. Sad ovde nam smeta zato što imamo ovaj logaritam gore u eksponentu i smeta nam zato što ovde imamo ovo x. Pa želim to nekako da pojednostavim, da izgubim. Ono što mogu da uradim to je da celu jednačinu logaritmujem sa osnovom x. Naravno, uslov našeg ovog zadatka će biti da ta osnova mora, odnosno x mora da bude veća od nule i da bude različita od 1. Tako da ako dobijemo neka rešenja x koja su negativne ili su jednaka 1, njih ćemo da odbacujemo. Znači, morat će x da bude veće od nule i morat će x da bude različito od 1 zbog ove osnove x. I šta imamo? Imamo logaritam za osnovu x od x kroz 2014, da je jednako logaritmu za osnovu x od 2013 na logaritam broja 2014 za osnovu x minus 1. Sad ovo možemo, s obzirom da imamo razlomačku crtu, odnosno znak deljenja, da razdvojimo na dva logaritma koja će se oduzimati. Prvi će biti logaritam broja x za osnovu x minus logaritam broja 2014 za osnovu x, da je jednako, a ovde mogu ovo što je gore u eksponentu da izbacim ispred logaritma. Znate onu formulu kad imate recimo logaritam od a broja b na neki stepen s, da to s može da se izbaci ispred zagrade i da to bude s logaritam broja b za osnovu a. Tako isto ovde radimo, znači imat ćemo ako u zagradi logaritam broja 2014 osnova x minus 1 puta logaritam broja 2013 od x. Ovde logaritam broja x za osnovu x je 1, pa ćemo imati 1 minus logaritam broja x, logaritam za osnovu x broja 2014, da je jednako logaritam broja 2014 za osnovu x minus 1 puta logaritam od 2013 za osnovu x. Sad možemo sve da prebacimo sa jedne strane, recimo, na primjer, ovo ovde, možemo da prebacimo sa desne strane i promenit će se znak. Znači, sa leve će ostati 0, imat ćemo da je 0 jednako logaritmu za osnovu x 2014 minus 1 puta logaritam od 2013 za osnovu x, pa ovo se menja, znači imat ćemo plus logaritam broja 2014 za osnovu x minus 1. Sad se ovde da primetiti da ova dva sabirka, ajde, ja ću i ovom da stavim ovako veštački zagradu, da ova dva sabirka imaju ovu zagradu zajedničku, znači ovo i ovo je zajedničko za ta dva sabirka, pa onda to možemo da izvučemo ispred zagrade. Ajde, ja ću to sad, neću ovako jednako nula pisati sa leve strane nego sa desne, znači to zajedničko izbacimo ispred zagrade i da vidimo šta nam ostaje u zagradi. U zagradi će nam ostati od ovog prvog ovaj logaritam broja 2013 za osnovu x, a od drugog, s obzirom da smo sve odavde izvukli, ostaće 1, znači ostaće plus 1, da je jednako 0. I sad dobijamo da se ova jednačina račva na dva dela. Ili će ova prva zagrada biti
jednaka nuli ili će ova druga zarada biti jednaka nuli. Ja ću nastaviti ovde. Znači, ovaj prvi deo je da imamo ovu prvu zaradu, odnosno logaritam broja 2014 za osnovu x minus 1 da bude jednak nuli. Ovo minus 1 prebacimo sa desne strane, imat ćemo da je logaritam broja 2014 za osnovu x jednako 1. Sad ovim polukružnim pravilom, ako bismo rešavali ovu jednakost, dobili bismo da je x na ovaj stepen jednako ovome. Znači, imat ćemo da je x na prvi jednako 2014, odnosno da je x jednako 2014, pošto x na prvi je za prvo x. Dobili smo jedno rešenje, a stavit ćemo da je prvo rešenje naše jednačine. A u drugom slučaju imamo da je ova druga zagrada jednaka nuli. Znači, druga zagrada nam je logaritam broja 2013 od x plus 1 da je jednako nuli. Ovo plus 1 prebacimo sa desne strane, imamo logaritam od 2013 broja x da je jednako minus 1. Opet ovo polukružno pravilo ovako. Imat ćemo da je x na minus 1 jednako 2013, ili mogu da kažem da x jednako 2013 na minus 1, sve jedno je, da kažemo, odnosno x će biti jednako 2013 na minus 1 je 1 na 2013. Taj možemo da stavimo da je to drugo rešenje, da vidimo šta se traži u zadatku. U zadatku se traži proizvod svih realnih rešenja. Da vidimo prvo da li ta rešenja zadovoljavaju kriterijum. Naš kriterijum, odnosno uslov je da x veće od 0 i x različito od 1. Oba zadovoljavaju to, znači potrebno je da ih izmnožimo. Množit ćemo, dakle, x1 puta x2 će biti jednako 2014 puta 1 kroz 2013, dakle to će biti jednako 2014 kroz 2013. To je broj koji je malo nešto veći od jedinice, drugim rečima proizvod tih rešenja se nalazi između jedinice i dvojke, pa zaokružujemo kao tačan odgovor pod B. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.